Dobar dan, dragi moji, dobro mi došli u još jedan nov, svež, potpuno jedinstven trenutak za sve nas. Tema današnjeg videa jeste šta je to prisutnost ili kako smo mi to prisutni, kada smo mi to prisutni. Prisutnost jeste naše budno stanje u kome ostajemo izvan sveta oblika i prisutni dok se svet oblika dešava. To znači u praksi da budno ostajemo pored misli, emocija i pored svega što se dešava u našem životu kao svedok svemu tome što se dešava. I taj budni boravak dok se sve dešava, dok budno ostajemo prisutni ili dok posmatramo sve to što se dešava, drži našu prisutnost, odnosno našu svest drži prisutnom u ovom svetu oblika, a pritom da nas taj svet oblika nije uvukao u sebe. Šta to znači da nas nije uvukao u sebe? To znači da nas misli nisu povukle ka razmišljanju i da nismo postali nesvesni. To znači da nas emocija nije preokupirala, da smo momentalno utonuli u to emotivno stanje. To znači da dok drugi ljudi pričaju, dok se dešavaju neke životne situacije, mi razmišljamo tamo nekim stvarima s kojima smo također povučeni, a to su misli, i tako propuštamo da prisustvujemo životu i ulazimo u mašineriju razmišljanja iz našega uma. Znači, biti prisutan jeste ostati budan, svestan, pored misli koje se dešavaju. Biti prisutan jeste svesno posmatrati da se sve može posmatrati i biti svestan da ste posmatrač koji može sve posmatrati. I to budno posmatranje jeste vaše prisustvo. I što više vežbate da budete prisutni, s time više svoju svest oslobađate iz mišljenja, iz razmišljanja, iz analiziranja i time jačate svoju svest koja ostaje više budna u ovom svetu oblika. S time omogućujete da životna energija lakše teče kroz vas, sve čakre su, odnosno svi energetski centri su u vašem telu izuzetno izbalansirani. Što se tiče svih ćelija i rada ćelija je koherentno, znači balansirano, sve funkcioniše kako treba, jer ste vi u potpunom prisustvu dok se sve dešava u vašem životu. Primer jedan, kada čitamo knjigu, mi krenemo da čitamo tu knjigu i posle par rečenica ili pasusa ili stranica mi počnemo iz ta knjiga nas asocira ili stimuliše da razmišljamo, mi počnemo da razmišljamo o nekim stvarima i budimo neka sećanja, razmišljanja i tako dalje i preskočimo par stranica knjige dok ponovo ne postajemo svesni da zaista ne znamo šta se dešavalo tih par stranica jer smo bili uvučeni u razmišljanja. Ili dok imate sagovornika ispred sebe, često ne slušamo šta drugi priča, već razmišljamo o tome o čemu mi želimo da razmišljamo, ili smo povučeni nekim našim idejama, našim nekim potrebama i tako dalje, ili prosto to što drugi govori, mi ga svesno ne čujemo, već razmišljamo šta želimo da odgovorimo toj drugoj osobi. Kad god ste povučeni u svet oblika, to je razmišljanje, vi tada ne prisustvujete životu, već postajete onaj mislilac u glavi. Do sledećeg videa, nadam se prvo da vam je ovaj video služio i da će vam služiti, da ste ga odgledali do kraja. Do sledećeg videa ostanite u sadašnjem trenutku i ostanite prisutni koliko god da je to moguće. Vidimo se!